selo Poštirovnik, zvano selo Rupe, ali su nazad 20 godina prozvali selo Poštirovnik, ovo mjesna zajednica Zgraba. Eto tako, eto tako, ostalo je selo Poštirovnik. I srete me nabrijek kad sam išao skoro. Jedan dan srete me i došao i Jope i kad sam mu dao sio na rameno, jest tako mi Boga. I Jope me otpratio sve do 20 metara i ostao je u učići i otišao. Eto, ja otišao, on ostao. On kad je došao, on je kidisao i ja sam ga u ulamu lupo, da pričam ovdje, i onda je on skočio i ja sam se kuražio za njim, kučak nije smio Medo dalje, a Međed je počerao se tamo i kad sam ga ja Jope lupo, on je letio za Međedom i Međed bacao kamenje za njim i ja ujutro otišao da vidim i vabio ja kera. Ma jes Boga mi 2 kamena ovolika digao s Međe i oborio za kučku. Pravo da ti kažem, živa je. Jedno ih vala još prevrnuti je u komune kod kuće, a jedno 20 metara od kuće. Jes, Boga mi sam učio. Nijesam mogao izdržati pale magle, kiše udrle, jer ma nema niđe nikoga. Što ću da ide kod policije da se sklonijem, zovu oni mene. Dođi ti ovdje, kaže kad te zdravi, ovo nije, jesu Božja vjera, evo čuje se sve preko ovoga. U svaka doba dođu podne ponoća ili nazovi, dali im broj, kaže mi ćemo doći put. Dođu u Boga mi, dođu u Božja vjera baš, ma dođu, kažem ti, ima ih dosta pa neće ni ne okreće glavu, ja nazovem dobar dan, svakome ja nazovem dobar dan, i pomaže Bog, ima ih dosta ne vala glavu okrenu, ali šta, a dobro. Boga mi jadno, sve sam mislio šta ću ovo, što ovo učinik, sve sam promišljao kako me nubi grom, a jesam Boga mi i to, jesam promišljao tako mi jedinoga Boga. Evo. Sad je mnogo, sad je Boga mi dobro. Dobro Boga mi, dobro brate, dobro. Niste mogli spavati prvi? Ma ne, Boga mi, ma nije s Boga mi slabo. Nije, bilo svega, ali džaba, ništa mi se nije nijelo, ni neka, ne more miso da mi se smakne samo treni i probudi se. Kako nije lakše, ne bi Boga mi, bojim se, ni bio živ da nije tako. Bog me ubija ako bi. Eto ti. Ja računam da možda bi, ali teško bo ovu zimu, sigurno ne bi predurao, ne bi ja ti kažem. Navikao sam ali nijesam Boga mi još dobro. Polako, sve polako. Na plin sam mogao lako i oni mali plinčić, imao sam oni plin kod kuće uzeo, znaš, u bocu onu pa kuo na nju preko ljeta. Imam isto one rešove, znaš ti to bolje nego ja. Jes Boga mi, mogle se Boga mi, no neće niko da radi. Neće niko da radi, niti mladi ne znaju. Ne Boga mi, ne. Ja ti kažem, izreda mladi je nije znalo ni kopat, ni kosit, ni ništa, sve otišlo. A stari izumrli i onda ma šta ću ti pričat, no je bilo ko je stio da radi, mogo je, a Boga mi od ništa se, ako neće radi, ne mora se žive o ništa.
ali po je radio mogo živi, ali sad ništa. Šta ću, no se nasmijao. Eto.